Кој е Немања Антонић? Саро. Арин брат. Одлично, одговор седи пет. Јована, што је Ана? Немањина сестра. Браво. Мијана, дај ја тачан одговор. Ана је наша пиер, значи звана наша мама. A Nemanja Antonić je njen rođeni brat koji je i muzički producent i piše tekstove, mislim, autor. Pomaže, autor je i eto, deo našeg tima. Oni su jedan fenomenalan duo, brat i sestra koji su tako divni i Bogu hvala što su u našem timu, što oni pokreću pretežno većinu naših stvari. I sad ovaj naš najbitniji budući nastup na pesmi za Euroviziju, Nemanja koji je napravio toliko hitova u svom životu, evo i nama Zumi Zimi Zami, da. Bože zdravlja da i ona postane jednog dana veliki hit. Ana koja, eto, sve nam organizuje, zbog nje smo danas ovde. Zahvaljujući nje, ne zbog nje. Tako je, zahvaljujući njoj i stvarno, znači, jedan divan duo. Mi smo tri, oni su duo. Mi smo spomenuli čovjeka koji se zove Zoran Milinković. Tako je, on je naš producent. Verujem da vam on dosta saveta daje. Naravno, svi nam daju savete, ali nekako smo u grupu ušle sa takvim mindsetom da stvarno razmišljamo o svemu što radimo i ušle smo sa kristalno jasnim ciljem kako želimo da izgleda nešto, kakvu želimo muziku da pravimo, naš tim također. I tako smo se svi lepo uklopili da nema sad kao, mi smo došle kao tri devojčice koje ništa ne znaju, ne, zaista imamo sve onako lepo namešteno u glavi, planski.